Gospodin Mihov, praktično prvi radni dan. Evo da kažem odmah kako je počela proizvodnja, koliko ljudi je radno angažovano i da li možda ima problema. Naša proizvodnja je startovala pre par dana. Tri radne jedinice Valjara, Pera i Kesara su počele sa radom 29.30. kako bismo blagovremeno pripremili sve poluproizvode neophodne za normalnu proizvodnju. Od dana startuju konfekcije i organizacija. Radimo znači punim kapacitetom, izuzev administrativnih radnika koji za sada rade od kuće. Potrudili smo se da ispoštujemo znači sve mere koje vlada propisala vezano za COVID i zaštitu radnika. Dezinfikovali smo sve objekte. Radnicima smo jutro opet podelili maske, rukavice i dezinfekciona sredstva. I sada se nadamo, da kažem, boljem radu, optimistična atmosfera u pogonu. Radnici su zaista sa nestrpljenjem dočekali da se opet nađu na svojim radnim mestima i da kažem da napustimo tu izolaciju koju smo do sada bili u ovih mesec dana. Ili najjednostavnije rečeno tamo gde ste stali, samo ste nastavili. Samo nastavljamo, tako je. I idemo u nove pobede. Naravno, pred vama su veliki izazovi, znamo da Tigar polako prevazilazi onu krizu u kojoj je bio, naravno o tome ćemo razgovarati sa generalnim direktorom, ali dakle, vi ste danas u pogonu ceo dan. Kakvi su prvo vaši utisci ovako, jer nema problema nekih? Za sada ne vidimo nikakve probleme, naravno prvi dan i još uvijek ne možemo ništa sa sigurnošću da tvrdimo, ali naše je ovdje naravno svi kao jedan tim da se organizujemo i da sve probleme rješavamo u hodu. I prevashodno kažem na prvo mjesto da zaštitimo radnike, da zaštitimo, da kažem, naš ceo tim, zbog čega smo i pored kriznog štaba znači formirali još jednu komisiju koja će pratiti svaka znači celina u sklopu ADE će imati još jednu dodatnu komisiju koja će pratiti da li se poštuju mere koje vlada propisuje.